Zahvaljujem se nakon što ste se odazvali pozivu da dođete na Svetosavsku dodelu priznanja najboljima u oblasti obrazovanja u prethodnoj godini. Dakle, ustanovili smo da je ovo izgleda 20. put kako uručujemo na ovaj način i u ovakvom obliku ova priznanja i to je samo razlog više da ovaj trenutak bude posebno svečarski. Ovo je zaista moment kada čestitamo slavu svima koji su vezani za prosvetu, svim đacima, profesora, armiji, đaka i profesora. Danas smo ustanovili da je po tome možda ova slava i ovaj svetitelj i najbrojniji u srpskom narodu. Pa evo ja još jednom pozdravljam u ime opštine Pirot. Daću sad reč predsednici komisije, gospođi Jovanović, koja će vam pročitati ko je dobitnik priznanja u ovoj godini, uz najbolje želje u novoj 2015. godini i želju da u sledećoj godini praktično postignete još bolje rezultate nego u ovoj.